Pa, ovo, ovaj, imali smo, odradili smo e, analizu i ovaj trener nam je čestitao naravno na pobedi. Ovaj juče smo stvarno odigrali jednu dobru utakmicu i apsolutno smo bili bolji i zaslužili smo pobedu. Pa osećaj je fenomenalan, ovaj prvenstveno zbog pobede i ovaj radoj je situacija i na terenu kako kako igramo trenutno a posebno sam srećan zbog svog gola i asistencije. Pa ja se uvek trudim da da ovaj da poboljšam da uradim bolje ono što nisam i i ono što je bilo dobro ako mogu još još bolje. I tako da i u ovoj situaciji da u ovoj situaciji mislim da može može se reći da je da je da je najbolje do sada. Ali svakako ću se truditi da da budem da budem još bolji i da da budem na raspolaganju treneru i da da pomognem ekipi što više mogu da da odradimo što bolji što bolji posao i da imamo još bolju sezonu nego i prošlo i preprošlo. Pa sigurno da je da je puno truda da da radimo da radimo svakog dana e treniramo puno i ovaj dajemo dajemo sve od sebe kako bi igrali igrali još bolje kao što sam i rekao da trudimo se da one stvari što nisu bile dobre da popravimo i da i da ove što su bile dobre da radimo još bolje. Euh ovaj što se mene lično tiče ja ja ovaj treniram puno i i radim i pre treninga i treniram sa ekipom i posle treninga i i mislim da sam da sam ovo sve sve zaslužio svojim radom i ovaj trudit se da tako bude i do kraja sezone da, da, dajem, da dajem još više na terenu i to je to pa imali smo kada smo primili gol mislim da smo lako primili gol i dozvolili protivniku da, da nam da stigne do naše gola ali ovaj ostali smo mirni i nekako sam imao osjećaj sigurnosti i imao sam utisak da svakog trenutka možemo da preokrenemo situaciju. Imali smo sve u svojim rukama, što je jako bitno jer je ovo jako, jako zahtevna liga. I ima, očekuje nas još, ima još puno da se igra do kraja, moramo još puno da radimo i da se trudimo da... Da damo, da damo još puno, puno, svi svaki igrač da da još više da da više od maksimuma kako bi stigli do do cilja. Pa trenutno igramo igramo jako dobro. što mogu sa sigurnošću da kažem već nas za vikend očekuje nova teška utakmica i Kjelni je pokazao pokazao do sada da se radi o jednoj ozbiljnoj ekipi. E, sigurno da nam neće biti lako, ali trudit ćemo se i daćemo sve od sebe da, za novu pobedu. No, pa verovatno hoće, hoće da kažu da, da je povratak Luke uticao na sve to, ali, ali ovaj, moram da napomenem da sam imao jednu jako nezgodnu povredu, što je hvala Bogu već već prošlost i da sam da sam mislio da će iskreno da sam mislio da će puno da će biti puno lakše da će se brzo vratiti, ali eto, ja sam se vratio brzo, ali opet nisam, nisam onaj, trebalo mi je malo vremena da par utakmica da uđem u, da se vratim i da budem onaj stari, što to jest kakav jesam sada. E, naravno, isto, isto uticao je povratak Luke, zato što se mi družimo i, i van terena, Ovaj, predivan je osjećaj i naravno meni uvek, uvek mi ovde je ovde lepo i, i osjećam se kao da mi je ovo druga kuća, ali, ali još lepše je kada, su, kada je i on tu i, i kada je Aydin. Mi dosta vremena provodimo zajedno i eto, može se reći da je i to, i to je jedan razlog.